Dobar dan, pričati. Dobar dan, ovo je show kako se našminkati. Nije baš tako. Ovo je Lara i Lea show. Smijeha. I ovo je novi klip gdje ću ja šminkat nju sa zatvorenim, to je sa povezom. Ok, daj mi prvo. Di je? Perfekt. Ajme, majko. Ali to nije baš za šminkat. A dobro, samo ne snima, ajde na minut. Eto ga. Dalje. Kako ću ja to skinut poslije? Daj. Šta je to? A, to je za usne, jel? Ne pusti. Aj, dalje. Šta je to? Za usne. Dalje. Šta je to? Šta je to? Isto ružno. Ma joj, koliko ruža. Da, dalje. Dalje. Osjećam da sam se zaprljala, jesam? Šta je to? Ružno. Nemoj, majica, čekaj. Dalje. Da sada ti dodam. Šta je palo? Neka Šta je to? šampon, krema, šta? Resna stvar, kuhanje može biti zabavno. Kuhanje nad kospeleve ima u sve, Ja mislim da je? A, dobro. Je neke boje? Bijele. Au. Dođi. kuhinje obstaje opraviranje. Dođi. Ajde. Dalje. To je šampon za kosu. Čekaj, to je nakid. Perfekt, Hannah Montana. Ja mislim da smo gotovi poslije ovog, jel? Da. Evo, dalje. Nema više. Nema više. Ok, odveži me, molim. Pokaži se kameri kak si lijepa. Molim. Kako ću ja sad to skinuti? Ne znam. Ok, ugasi kameru. Jesi. Bok.